Boriše, prvo čestitka za plasman u drugi krug. Ti to polako otkačuješ jedan po jedan. Pa hvala vama na čestitkama. Pa trudim se ono najbolje što mogu. Trudim se da iznesem sve emocije i sve pesme koje ja osjetim da prenesem i na širi auditorijum i kraj malih ekrana i u studiju. Obično kada se uđe onaj finalni deo, pa kad takmičar ispadne u prvom krugu, to je najteže. Ti si preživao i prvi i drugi krug. Kakve su tvoje očekivanja kada je u pitanju treći krug? Očekivanja su mi nula, pravo da vam kažem, jer pesmu koju ću pevati opisuje negde donekle moj kraj, ali ja se baš dobro ne snalazim u nekoj narodnoj muzici i više se snalazim u tim nekim stranim, zabavnim, eventualno nekoj baladi. Ali o tom potom, potrudit ću se da što bolje interpretiram pesmu koju ću pevati. Ono što je primetno da imaš, čini mi se, najbučnije fanove kada su ova snimanja uživo. Pa ja se zahvaljujem mojim fanovima što su tako bučni i što prave takvu atmosferu, jer da nije njih, ja mislim da ne bi bilo ni mene. Prošle subote si peo Zdravka Čolića. Dozvolit ćeš mi da kažem da je to bilo malo teže. Nije bilo teška pesma, ja sam podcenio tu pesmu, mislio sam da ću ja to olako otpevati, međutim u live-u se dokazalo da to nije tako. Otpeo sam koliko sam imao snage, jer verujte mi, stati na binu nije sve jedno, prvenstveno, a drugo, imam dosta pokreta u toj igri, tako da dijafragma, koja naravno je jedan od osnovnih elementa za pevanje i vrlo bitna za pevanje, kad se ona malo tu ispomera, verujte mi da to nije lako i nije lako otpevati tu pesmu. Ekipa Panorama je bila, kada je bio prvi krug sa tobom, i ono što smo primetili je da te izuzetno vole svi, počev od tvojih konkurenata, takmičara, preko produkcije i prve srpske televizije koja inače prenosi ovaj show. Pa ja mislim da smo mi podjednako svi isti i da nas podjednako sve vole. Nisam najbolji, nisam i najgori. Ja se trudim da jednostavno krenem ka tom nekom putu i pokušavam da svoje ljude razveselim, prvenstveno svoju publiku, pa tek onda ostale. I nadam se da u tome uspevam. Kada ovaj prilog bude emitovan, ti ćeš biti na sceni i borit ćeš se za prolazak u sljedeći krug. Mi ti želimo puno uspeha i nadamo se, kao što sam rekao i prošli put, da ćemo te snimati za Srpsku Novu godinu u finalnoj večeri. Pa ako Bog posluži i ako me posluži zdravlje i sreća, nadamo se da će me možda i možda ćete me i gledati za Srpsku Novu godinu, ali ko zna, vidjet ćemo još.